Kad sam bio klinac, uvek sam sanjao da šta god nacrtam na papiru u stvari postane pravo. 2019. godina i konačno to moguće. I posebno ljudi, moj vjeden, ja sam kao što vidite, danas ćemo sve naše crteže pretvarati u stvarnost. I ne, ne zezam se. Znači, izašao je nedavno neki sajt na kom bukvalno bilo šta da nacrtate, pretvorit će se u ono što vi zamislite. Ja još uvek ne vjerujem da je to tačno, tako da želim sa vama sve da testiram. Ovdje sad kao imamo taj sajt i vidite da je neki lik nacrtao mačku ovdje. Pazi sad. Pato, hladno se pretvorilo u baš pravu mačku. Ovo realno izgleda jedan prema jedan kao mačku da je neko slikao na ulici, druže. Vi svi znate da sam ja najveći umetnik ovog sveta, a pazi moju specijalnu moć. Na telefonu imam bukvalno olovku sa kojom mogu lagano da crtam po ekranu, logično. Danas ćemo konačno da je istestiram. Aj, nacrtat ćemo ovo, jel može? Sad ćete se uveriti u to da sam najveći stiker. Pazi ovo, znači idemo od glave mačke. Ovo je kao mački na glavu. Ali ja ne odustajem, ljudi, nikad ne odustajte, šta god radite. Rekli su mi da neću biti youtuber, vam bre, imam 800.000. Kidam ovom sedom ako šuvijek nisam deo rock fama, razvalim subscribe button odmah sad. Ja neću odustati, znači ćemo malo veću glavu od početka, čisto da imamo mesta da radimo stvari. Evo, ovo nam je sad perfekta glava od mačke, okej. Idemo da isredimo sad usta koja će biti skroz širom otvorena odavde. Ovako, nice, dobro, dobro, ovo za sada kida, ako mene pitate zapravo, ne. Okej, idemo sad da nacrtamo zube ovde, ovo baš nisu najbolji zubi koja ćete ikad u životu vidjeti o mački, ali izgleda kao vampir, ali, a jau zmije, druže, ovo izgleda kao druga faca ovde. Samo polako, samo polako, sad ćete vidjeti šta tačno radim. Ovde će sada ići oči od te mačke. Biće jako besna mačka, zato što kontaš vrišti riba, jako je besna. Ide drugo oko ovde ovako. Uhuhu! Ne znam, zva sam meni ova zemaljac. Ima još jedno oko ovde, ljudi, meni je ovo strašno, ja ću ovim crtež sanjati koliko je strašno zapravo. Ostali su samo još uši, znači idemo ovde jedno uvo, idemo drugo uvo ovde i please da se ovo pretvori u pravu mačku. Ja ne bih želao da se vidi ovo pretvori u vanzemaljca kasnije. Moramo da sredimo tijelo mačke vamo i tipa vamo ovako unazad otprilike tako nešto. Okej, i ovo mačku ovde i vreme je da vidimo na što će ovdje liči kada je pretvorimo u pravi crtež. Da li si spremni? Čekaj. Obećeno mi je da će ovo remek delo da košta više od 7 milijardi evra. I vreme da vidite kako izgleda za 3, 2, 1, ba! Ja se izvinjam za sve noćne more koje ćete imati posle ovog videa, ali ostavite like ako mislite da ova mačka zapravo razbija koliko je dobra. Ljudi, meni se ovo jako sviđa, znači ne znam za vas, ali prvo sam mislio da će ispasti najgora mačka na svetu. Realno, ima oči, ima usta, čak i izgleda kao prava mačka, tako da to je plus za mene. Okej, na ovom sajtu pored mačaka možete pretvarati crtež u patike, znači nacrtate patiku i ispade prava patika. Čekaj sekund. Želo bih da nacrtam svoju patiku ovde. Okej, zapamtite kako izgleda, ja ću je staviti ovde ispred sebe da mogu da je gledam dok crtam. I krećem. To otprilike izgleda ovako, vamo ide i onda se ovde završava. Nice, dobro, ovde imamo, uf, već sam failo jako, stani. Znači, prvo kreće otprilike ovako nešto i onda se ovde završava džon ceo. Nice, ovde imamo taj vazdušni džon. Dobro, mislim da sam za sad iskidao. Mislim da za sad kida, bre. Šta, misliš da nije dobro, a? Treba malo da se poveća ka gore patika, logično. Ovde je mesto gde vi stavite vašu nogu. Ide vamo, otprilike ovako, tu. I ovde se završava. I ovde se završava, okej, realno. Za sad kidam ovu igru crtanja. Sad čekaj sekund, hoću da nacrtam na X znak. Imamo ovde jedan znak odavde, ide otprilike ovako, tu. I onda se završava ovde. Nice. Okej, imamo čak i na X znak na patici. I realno izgleda kao 270-ica, bar po meni. Ne znam za vas. Ima dosta onih tačkica po njoj, tako da napravit ćemo te tačkice da bude što realnija. Da nama pretvori ovaj program, naš crtež u stvarnost. Razumem, želim još jedne patike, jer što da... Nacit ćemo ovde i jedne pertle odavde. Bam! Okej, to je to. Sada je vreme da pretvorimo ovo naše remek delo u stvarnost. Da vidimo da li ćemo dobiti istu patiku. Svi ste sumljali u mene, svi ste mislili da će ovo biti najgora patika na svetu. Pogledajte bre šta sam uradio. Ovo je remek delo ko vam pričam. Ovo je patika koju želim zapravo povraćati se od ovog i ne bih želao nikada je vidim u životu. Šta je ovo? U šta se ovo pretvorilo, bože? Izvinjavam se za sve vas koji ste mislili da će ovo stvari da bude kidalica crtež. Ali ovo je nešto najgore na svetu. Vidi, nisam mogli da biramo boje. Da sam mogli da biramo boje, onda bi to bila kidalica. Ali s obzirom na to da nisam mogli ništa da uradimo, evo da neka brown povraćka boja.
To je kriv, bre, ostavi me. Znači, ne, nisam ja kriv, ja bi to bolje uradio. Poslednja stvar koju imamo ovde na ovom sajtu da se pretvori i crteže u stvarno jesu torbe. I sad vidite ovde neki lik kao nasao torbu, razumeš, i pretvorili su pravu torbu. Vi se sećate verovatno vrlo dobro da su na Rockfam Shopu bili rančevi. Sad ih trenutno nemamo, ali će ih biti verovatno tokom ove godine. Ono što sad imamo na Rockfam Shopu jesu bukvalno najjači duksevi na svetu. Tako da ako još uvijek niste uzeli svoj desktop.com/shop je sajt na kojem možete uzeti najjače dukseve ikad. Ali danas nećemo crtati dukseve jer ovaj sad još uvijek nema tu opciju. Ali, crtat ćemo Rockfam ranac. Svi se sećate ovog ranca i vjerojatno ga dosta vas i ima, ali ja ću ga danas nacrtati. Znači, bitno je prvo pogoditi oblik crteža, razumeš? Ako ne pogodim oblik, sve će da bude loše. Prvo će da ide ovdje dole ovako, otprilike ravna linija. Nice, nice, za sad dosta ravna linija, sviđa mi se. Ide ovako gore, a failo sam sad brda. Čekaj, moramo. Znači, prvo ide jedna linijica ka dole odavde. Onda druga ide ovako tu, onda ide ravno opet gore vamo. Nice, dobro je. I sad gore samo ovako neki mali luk. Okej, okay, imamo neki baš ono loš oblik ranca, ali hajde se složimo da će kasnije da bude dobar. Vreme sada da zatim ovu kao ručku gore. Tu ide jedna linica, ovdje ide druga linica ovako skroz do gore. Nice, dobro, ovo za sada kida. I sad najteži deo jesu slova, znači ja ne znam kako ću slova napisati. Ovo izgleda kao nečija glava i kap ovdje gore, ali šta da radim, brate, ne, znači nemam pojma. Vreme da napišemo ovdje Rockfam preko cijelog ranca, da se zna koji je to ranac, znači nije to neki najobičniji glupi ranac, to je Rockfam ranac, jer ste svesni toga. Ali ovo vama liči na moj logo, realno da, bukvalno liči i mislim da jeste realno moj logo, samo ga pogledajte koliko kida, bre, i onda recimo da neka se zna crta. Kidam u ovoj igri, ostalo je samo još da napišemo Fam, znači najjača porodica na Balkanu, nemam pojma što radite ako što uvijek niste deo porodice. Bam, Rockfam, bre, okej, okay. I ostalo je samo još donji džep ovdje ispod, samo sekund. Znači idemo ovako, bam, idemo ovako ovdje, idemo ovako ka gore, vamo i to je to. Ljudi, ja mislim da ovo sada izgleda kao pravi Rockfam ranac, više ne izgleda kao glava sa kapom. Mislim da ipak izgleda kao glava sa kapom, ali ne, tu ide još jedan ziper i ovdje ne mogu da pišem Rockfam zašto je previše sitno. Tako da, idemo da stavimo ovaj nacrtež, da se pretvore u stvarno, zavimo da li će biti bar malo slično ovome što crtamo. Okej, okay, idemo klik na proces, aj, ja sad ne bih želao da vidim neki najgori crtež ovdje, to što je to moj ranac, ja sam gradio i mora da pršti, znači ne može da bude loš, ako bude loš, razvalit ću ovaj sajt. Ne, zašto ovo izgleda kao da je izgorelo nekom požaru i da ga je neko konačno izvadio iz požara i sad ovako izgleda. Dakle, šta je ovo? Napisao sam lepo, Rockfam. I u šta je ovaj sajt pretvorio kao da su to neke pukotine ili nemam pojma šta već, druže. Ja mislim da ovaj sajt bukvalno izvređao sada Rockfam, znači ja ne mogu da vjerujem šta je lik napravio. Od Rockfam tekste lik napravio pukotine u rancu, znači ja ne vjerujem. Onako oblik ranca, moramo da se složimo da izgleda cool. Meni se bar sviđa oblik ranca, ne znam za vas, ali onako izgleda okej, samo da tekst izgleda još bolje i da možemo da biramo boju, pa to je bilo to, znači ovo bi bio pravi Rockfam ranac. Mada, što kažete da izbacim ovaj ovdje ranac? Napišite dole u komentarima ako biste želeli ovaj. Ajde, da molim vas, odvratan je. Prije je bila opcija da nacrtate čoveka i da se Lado pretvori u crtež, tako da ako želite da snimimo to, ostavite sada najveći like. Treba opet da izbacite to na sajtu, tako da eto, ako bude puno lajkova i ako bude puno podrške na ovom videu, snimit ću gdje crtam youtubere i onda ih pretvaram u stvarnost i onda ih poredimo s onim što stvarno izgledaju, tako da vidite. Kliknite ovdje kako biste postali deo Rockfama, najveći vam na Balkanu, a gore kliknite za prethodni video. Tako da eto ljudi, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!